Dobrodošli, poštovanje. Jutro. Poštovanje. Dobro jutro. Mi smo se rukovali, ali... Šta ćemo kao prvu temu, Zoki? Ajmo tu Ukrajinu, kad imamo vojnog komentatora da ga iskoristimo. Kad se već tu, pa da, kad smo u kancelariji. Zašto mislite da niste džabe dolazili? Sad ćemo mi vas da iskoristimo, ne brinite. Evo, ne znam da li vam je poznato, nismo juče primetili. Mislim da je ova, recimo, rečenica Peskova, portparol Kremlja, kaže... Vi, kaže, Ukrajincima se obraća, naginjete apokalipsi, kaže, dajte malo se da se smiri, da se primiri, najavljuje neku vrstu rata svih protiv svih. Je li to moguće? Pa dobro, taj koncept rata svih protiv svih, on postoji u teoriji prepoznat još do Brana unazad, tako da još od Hobsa pa na ovamo, dakle, to kao pojam nije novo već, ja bih rekao, vekovima unazad, tako da nije to ništa sporno. Ali čudim je da baš on pominje. Pa... Verovatno postoje razlog zašto on to pomenje, ali ja bih samo podsjetio, nije Ukrajina napala Rusiju, pa se Rusija branila i sad njima kaže, znate šta, prekinite to što ste počeli, nego obrnuto. Ako je tako bilo, a mislim da jeste. Ja mislim da Komrakov seća se ona jedne naslovne strane novine da je Ukrajina... Bilo je, tako je, bila je jedna naslovna strana s početka tog 25. februara. Da, nije video posle. Kako kaže nam vlade, šta je novo na front? Kad to posmatrate, pa znate šta, nekako se, otprilike ona očekivanja koja su bila, ona se nekako odvija, odnosno taj scenarij koji je negde bio, koji je mogao da se predvidi, dakle, u ovoj velikoj količini tih X-eva, odnosno nepoznatih koji imamo u jednačini, a to je da će se fokus usmeriti na Lugansku oblast, dakle, do potpunog pada Luganske oblasti, da će se nakon toga krenuti na Donjecku oblast, tako je, dakle, na Donjecku oblast i to čini mi se iz tri pravca. Dakle, prvi pravac je taj pravac ka Slovjansku, dakle, od ozgo severno, što, dakle, ide u prilog tu jedna stvar, postoji jedan jako bitan, strateški jako bitan taj autoput od Slovjanska dole ka Bahmutu, dakle, da će se ići odatle sa sever jedan pravac, drugi će, dakle, biti standardno ovaj pritisak sa istoka i treći, dakle, od ozdo ka Bahmutu. I sada kada pogledate, dakle, posljednjih, da kažemo, nekoliko sati ono što se dešava, dakle, noćas i sada, evo, dok sedim ovde, zapravo vidite da juče krajem dana, vidite zapravo da je to negde i jeste suštine, dakle, ovog trenutka kada je pao Lugansk kao teritorija, mislim, administrativna oblast, dakle, Luganska administrativna oblast, da se sada krenula na to. Iako ne treba izgubiti iz vida, postoje jedne manje ofanzive i pokušaje ofanziva, vidim da se o tome ne priča toliko u medijima, taj potez oko Harkova, ali severni krak od Harkova, dakle, tu ima jedan, odnosno severoistočni, ako bi bio precizni, dakle, i nešto malo dole oko Nikolajeva. Ali, kažem, to su neke pokušaje nekih ruskih ofanziva u graničnom formatu, pitanje, dakle, da li je to možda pokušaj malo odlačanja pažnje i tako dalje, pitanje šta će biti, ali ono u što dileme nemam, bar na osnovu svih onih pokazatelja i na osnovu ovih, evo, nešto više od 4 meseca ili, ako hoćete, Boga mi, više od 6, budući da sam ja bio jedan od retkih koji nije imao dilemu da će do ruskog napada da doći tako još od decembra, novembra, decembra prošle godine. Kao i američke službe. Pa i oni su između ostalo govorili, da, pa i britanske, boga mi, Francuzi su tu, na primjer, podbacili. Zbog toga im je smenjen šef njihove glavne obaveštene službe, jer je čovjek dan pred početak ruske agresije rekao da neće do napada doći. Tako da bilo je, dakle, i ovakvih i onakvih na zapadu. Međutim, bilo kako bilo, kažem, nekako čini mi se da, bar je to stavi ljudi ovako kad me sretu na ulici, da otprilike ono što sam negde, ne, ja ne volim da koristim termin predviđao, ali onako kako su se stvari nagoveštavale na osnovu svih elemenata koji smo na terenu, dakle, čini mi se da je i takva situacija sada. A šta će biti dalje, ja ne volim o tome da pričam, zato što postoji ključna stvar u celoj priči, a to je što mi ne znamo šta je plan Moskve. Dobro, ali znamo da su prvo pokušali sa onim zauzimanjem aerodroma kod Kijeva. Oni su pokušali i stavično su tu ustali. Ili proteraju Zelenskog u Kijev. Tamo im je poginulo nekih 200 padobranaca, ima neka priča. Nemo ima neka priča, nego precizan podatak. 200 padobranaca, evo. Tu je VDV veliki udarac pretrpeo, taj pokušaj desanta na Hostomelj. Navodno su oni tek iz treće... Pa vazdušno, desantne snage. Zbog gledalaca. Tu im je 331. puk VDV-a pretrpeo velike gubitke, taj elitni puk. Ja sam često navodio primjer da oni važe za, kako oni kažu, najelitniji od najelitnijih. Dakle, pretrpili su tu velike gubitke, sačekali su ih ukrajinski specijalci. Oni to otprilike nisu očekivali. Prema nekim navodima, informacijama koje ja imam, pre svega iz Ukrajine,
jeste da su oni tek iz trećeg puta uspeli da, dakle, oni jesu zauzeli Hostom i to znate da je to bilo, međutim, tek iz trećeg puta, dakle, ta prva dva pokušaja tog helikopterskog desanta nisu uspela, a onda su se malo i zaglavili ceo taj severni potez koji je išao, je pretrpeo velike gubitke i ta ideja tih brzih prodora sa nezaštićenim bokovima, dakle, tih, znate, sećate se onih slika sa kolorama, ne znam, 50 km, 70 km, bez trupne PVO i tako dalje, imalo je to onako prilično negativnog efekta i zbog toga se ta severna ofanziva, odnosno severno bojište, ja koristim taj termin, završilo tako neslavno po Ruse. Dakle, vi nemate nigde sve ovo, kažem, do severoistočnog poteza Harkova, vi nemate ruskih trupa, jer su, sad Rusi će reći, oni su se povukli. Da, nije sporno, bile su i kontraofanzive Ukrajinaca. Da li su se oni povukli sami ili zbog kontraofanziva, u to ne bih ulazio jer nemam baš sve informacije. Ali ono što u šta dileme nema jeste da su pretrpjeli velike gubitke i da su zbog toga, pazite, imate Černihivsku oblast, središte te borbene grupacije ukrajinske za taj severni potez, dakle, Černihiv koji nijednog trenutka nije pao. Dakle, širi reon je sve vreme, pritom da ne pominjem ove gradove kao što su Konotop, kao što je recimo Gluhiv, kao što je Sumi i tako dalje, gde ste vi imali čitave garnizone, dakle, i regularnih snaga ukrajinske vojske, specijalnih snaga koji su tamo bile raspoređene, zatim teritorijalne odbrane koje tu godinama unazad pripremane i naoružavane i tako dalje, plus dobrovoljce koji su došli, tako da vi kada to pogledate, otuda oni jesu trpeli te velike gubitke i na kraju, kažem, severno bojište je rešeno tako kako je rešeno i Kijev nije. Ne, ja sam pažljivo slušao, ja nisam vojni stručnjak, ali recimo Srpski telegraf je juče objavio niz jednih zapadnih analiza. Naslov nam je bio Putin dobija ovaj rat. Ne naš naslov, nego izvučen. Znači, Radio Slobodna Evropa, Sky News, Slobodna Dalmacija, Hrvatska koja od početka ja pratim Jutarnji i Slobodnu, onako kao pandan nekim ruskim medijima, koja je priznala bukvalno da je 4 meseca su svi zapadni mediji lagali. I to sad nije više sporno. Znači, sve vreme ide tu sad priča da ne bude da je Srpski telegraf to objavio. Znači, samo smo sumirali ono što je u jednom danu ili u 3 dana objavljeno u zapadnim medijima. Znači, oni sad doslovno priznaju da ipak to sve od početka nije bilo tako kako su oni pričali, da se ruske snage raspadaju, da oni trpe tolike gubitke, da samo je pitanje dana kad će da, ne znam, dezerteriću. Sećamo se svih tih priča. I sad je došlo... Šta znači to Putin dobio rat? Šta to konkretno znači? Pa to su 3 naslova. Žao mi je da nisam pomenuo jučerašnji telegraf. Šta je dobijen rat? Šta je dobijen rat? Pa dobijen... Od 2014. ruske trupe drže delove Luganske i... To je analiza da Ukrajina više ne može da izdrži i da jednostavno ukrajinske snage u stvari doživljavaju sad debaklu. Imaju oni sad tamo čak New York Times daje ispovesti ljudi koji dolaze iz nekih mesta, iz Lavova, iz tamo onog dela drugog Ukrajine zapadnog, koji su neka teritorijalna odbrana. Znači, čovek dolazi i kaže, prve noći na frontu izgubili smo 80% naše jedinice. Ja sam bio neki železničar. 2 nedelje obuke doveli su me. Nije bitno, ne govorim ja ništa slavodobitno. Kako se jedan rad završava? Završava se primirjem ili neki mirovni sporazum u kome poražena strana potpiše neku vrstu kapitulacije. Tako, a možda traje godinama, zašto ne? Ili bezuslovnu kapitulaciju, kako su, recimo, Nemačka posle Drugog svetskog rata i tako dalje, ili neku uslovnu kapitulaciju. Šta hoćete da kažete sad? Pa kako kažeš, gotov rat Putin ga dobio? Ne, nije niko rekao gotov rat, ja samo govorim da se narativ zapadnih medija potpuno promenio. Dobro, dobro. Kažite mi, šta piše, jel se vi bavite Ukrajinom u vašim novinama ili ipak ova domaće... Kako da ne, pa evo, pogledajte, glavni naslov, mislim, to nije direkt rat Ukrajine, sahrana Evrope, recimo. Aha, vi se bavite Evropom. Bavimo se lepom analizom, znači ne našom, nego... Amerika sahranila Evropu. Ajde, dozvolite mi 10 sekundi. Znači, Ernst Young, jedna od najvažnijih svjetskih revizorskih kuća, inače zapadna, i objavila je pre neki dan podatke o 100 najvrednijih kompanija na svijetu. Prvi put u istoriji, znači prvi put, ne u poslednjih 15-20, 100 godina, ni jedna nemačka kompanija nije među prvih 100 na svijetu. Srpski telegraf je uzeo i to analizirao. Evropskih kompanija bilo je 46 pre 10 ili 12 godina, sad ih je 16. Znači, neko je, mi smo lepo rekli, nekom je rat, a nekom je brat.
očigledno je u ovom slučaju Evropi rat, a brat je Americi, verovatno i Kini na neki način. Imamo tu i neke arapske zemlje koje profitiraju i to je tako. Ok, znači Putin je učinio uslugu u Americi. Ali mene interesuje... Ne, Amerika je učinila uslugu sebi. Ona je oslabila, naravno, i Putina. Pa nije Amerika napala Ukrajinu, nego Rusija. Pa šta je dovelo do toga? Da ne ozimo, mislim, ja vidim... Ne, razgovaramo. Da se vratimo... Moramo malo dublje da analiziramo da bi sad stavili sve u kontekst, kako jeste. Kako Ukrajina popunjava svoje snage i kako Rusija popunjava svoje snage, jer objektivno ovi meseci podrazumevaju i nekakvu rotaciju i tako dalje. Nemoguće da ovi vojnici koji su počeli 24. još uvijek su na frontu. Pa postoje i ovakvi i onakvi natpisi. Čak imali ste situaciju da su neke... Bija natpis da su pojedine žene ruskih vojnika traže da se momci vrate kući zato što su odvojeni. Sećate se toga, tako je. Različito se popunjava. Ukrajina je u ovom trenutku potpuno... Pod mobilizacijom, što je napadno. Tako je. I ne možete, dakle, vi znate za onu priču da ne može niko od 16 godina, stari od 16 godina do 60, recimo, da napusti teritoriju Ukrajine i tako dalje. Tako da ona to tako pokušava da reši. Plus imate, dakle, dobrovoljce ove strane, internacionalne bataljone koji se priključuju, što je... Sad, kako stvari stoje, zapravo bio taj... Da je zapravo to bilo neka dva talasa značajnija. Prvi nešto manji, onda onaj drugi glavni, kada su dolazili... Znamo, to može da bude stotine. Međutim, pa... Teško da može da bude hiljade. Tako je, ne, pa teško je. Pa zato koristim termin bataljoni, ne koristim brigade. Iako bi možda neko volio da sam ja sad rekao internacionalne brigade, ali nisu brigade, nego bataljoni. No, bilo kako bilo, kažem, to je jedna varijanta. Odnosno, to tako pokušava da reši Ukrajina. Sa druge strane, Rusi za sada ne sprovode proces mobilizacije onako kako... Ni delimično. E, to je, zato kažem, ne onaj onako kako bi trebalo da ide po, što kaže, po slovu zakona. Međutim, činjenica je da postoje određeni slučajevi za koje ja lično, bar još uvijek, nemam precizne i pouzdane informacije, da su neki rezervisti pozivani u oružane snage, da je to kasnije vođeno kao neka vrsta dobrovoljnog prijavljivanja. Rusija je pokušala jedan specifičan metod popune svojih snaga, koristeći, recimo, te, ajde opet da kažem, dobrovoljce u jedinicama, recimo, iz Osetije, odnosno Abhazije i Južne Osetije, na primjer, i tome slično, plus naravno one snage koje su milicije Narodne i Donjecke samoproglašene republike. Dakle, bilo je tih nekoliko različitih varijanti. Rusija je tu pojačala također i sa nekim jedinicama koje primarno nisu treba, odnosno, kako je rečeno, neće uzeti učešće. Dakle, mislim na jedinici iz Istočnog vojnog okruga, na primjer, pa i iz Centralnog vojnog okruga. Prema tome, dakle, pokušavaju oni na različite načine. I bila je ona priča koja mislim da je sada svema jasno da ne stoji. Dakle, ta priča da u ratu Ukrajini učestvuju samo profesionalni vojnici ruskih oružanih snaga, onda se ispostavi zapravo da i da nekim momcima koji su na redovnom služenju vojnog roka ponuđeno onako preko noći da potpišu ugovor i tog trenutka postaju... Pa postoji, to je posebno pitanje. Dakle, misliš na Wagnerovce? To je posebno... Ne mislim, ja samo mislim na plaćenike. To je posebno pitanje Wagner grupe. Pa postoji kod njih dobrovoljci, da postoje i u okviru ruskih oružanih snaga, ali postoje i snage kao što je Wagner grupa. Dakle, i to je vrlo interesantno pitanje kada ovdje neki pričaju o toj denacifikaciji i tako dalje. A nisam čuo da je neko pokušao da objasni što se Wagner grupa zove Wagnerom grupom. Ne, jasno je da su oni neonacisti. Pa, apsolutno. Pa njihov komadant i vođa, čovjek koji inače blizak Putinu, Dmitri Utkin, ima SS simboli istetovirane i to je fotografija, imate na internetu. Apsolutno. Kao što i ovi iz Azova. Apsolutno isto. Dakle, to vam je ista, samo s druge strane. Ovi iz Azova slave Ratka Mladića, ne znam da li Wagner... Drago mi da si dao što bi neko rekao. Ne, pa to je apsolutno, da. Ali što mi je zanimljivo, na primjer, ne znam da li su Wagnerovci slavili Ratka Mladića. Ne, ja ne znam, taj podatak ne znam. Međutim, hoću da vam kažem nešto apropo prethodne priče. Dakle, kada analizirate situaciju na bojištu, ja sam vrlo oprezan, dakle, ja ne interesuje me šta piše kod medija. Dakle, ja sam vam pričao situaciju na severnom bojištu, gde ruskih trupa više nema,
i odakle su se povukle. Ja vam nisam pričao o situaciju na južnom bojištu, ovu kopnenu vezu koja je ostvarena sa Luganskom i Donetskom prvo samoproglašenom republikom, a kasnije dakle sa svim ovim teritorijama. Dakle, taj prodor u dubinu teritorije koju su ruske trupe ostvarile, i to je pitanje o kome možemo posebno diskutovati. Da ne bi bilo ovdje nekih nejasnoća da sam ja sada pričao da ne znam da su Rusi pretrpeli katastrofu, gubitke i tako dalje. Da, jer na severnom bojištu ih nema, na jugu su napravili prodor i tekako, ali tu bi trebalo da razmatramo, kao što sam pomenuo, 331. puk VDV-a. Isto tako možemo da pričamo o delovima 22. korpusa, delovima 58. kombinovane armije, delovima 8. kombinovane armije koja je bila na tom južnom potezu, ali to je, kažem, trebalo bi nam onako prilično vremena da ne bude da sam ostao nedorečen. Malo gledalce bi previše zbunili svi ti termini. Slažem se. Što je meni zanimljivo, onako kao posmatraču sa strane, gledali smo snimke Rusa koji svih onih gradova koji su osvojeni, uvek kad se pojavljuju ti snimci, znači ovih 5-6 poslednjih, uvek su ovi Čečeni u prvom ešalonu. Ne, uvek prvi zauzimaju ti Čečeni. To meni govori da otprilike ni oni nemaju preširok izbor koga će upotrebiti, nego uglavnom ti isti idu. Ali čitao si da u Čečeni Kadirov prilično sprovodi, skoro da kažemo, prisilno. Ma dobro, ja ne mislim da je dobro da se između Rusije i Ukrajine juriša uz povike Allahu Ekber i tako. Mislim, i to je malo čudna, pa, čudna i specifična situacija. Ali ne mislim ni kao vi da je to baš ovaj... Kaži mi, da li misliš da će Rusija napasti Odesu? Pa ja stvarno nisam vojni stručnjak i ne znam šta je Putinov plan. Mislim, pojma nemam, iskreno. Pa dobro, prilično ga vešto krije. Pa možda on i modifikuje te plane, ili se meni čini da očigledno ih modifikuje shodno situaciji, pa će na kraju reći je ovo je od početka bila ideja. Hteli smo da zaokružimo našu kontrolu nad dve ukrajinske provincije. Isto pitanje, zato što neko kaže da bi napad na Odesu u suštini primorao Zapad da se aktivno uključi u rat. Potom, Zorane, ne možemo predviđati nešto. Dobro, to je sad i hrana je ušla sad na velika vrata u celu tu priču geostrateški. To je hipotetičko pitanje, ali postoji jedna stvar oko koje ja mogu da dam svoj komentar kad je Odesa u pitanju. Odesa imala sasvim dovoljno vremena da pripremi svoju odbranu. I tu bi ih, dakle, imali su sasvim dovoljno vremena da pripreme i prve borbene položaje i rezervne položaje, da pripreme odbranu, dakle, i za potencijalni desant sa mora i, dakle, nastavak operacije sa kopna, tako da imala je ovih 4 mjeseca da se dobro učvrsti, utvrdi i pripremi. Tako da ako bi se... Pa, to je prosto tako, to tako funkcioniše i tu dileme nema, neću da kažem, na osnovu mojih ovakvih ili onakvih informacija nije ni bitno. Ali to je tako. E, sada, dakle, to je pitanje za milion dolara, što bi se reklo, eura ili sada ne koristim rubalja, trebalo bi malo više, ali dobro. To je sad u modi, pitanje za milion dolara. Ali što hoću da vam kažem, pitanje je da li je to plan Rusa, drugo, da li oni imaju kapacitete, ne u smislu ima ruska armija kapacitete, ne možete porediti dve armije, ali u smislu, dakle, da li ima sada sa ovim kapacitetima angažovanje, dakle, bez dodatnog angažovanja, dakle, da krene taj potez, jer ako bi se išlo na Odesu, onda je šta ideja? Onda oni moraju da zatvore priču Crnomorske obale kompletne, dakle, da dođu na granicu sa Rumunijom, i to neko pitanje eventualnog spajanja se Pridnestrovljem, da ili ne, dakle, ne ulazim u to. Kažem, činjenica, ako bi išli na Odesu, onda ne bi bilo logično da se na Odesi stane, ali je pitanje da li imaju resurse, bez dodatnog angažovanja. Dakle, i to meni za sad iz ove perspektive ipak deluje da će oni, kada izađu na granice administrativne oblasti Donbasa, odnosno Donjeske administrativne oblasti, dakle, ako izađu, dakle, da čini mi se da bi to možda mogla da bude neka tačka oko koje... Da se proglasi. Odavno nismo pričali o Britancima, to zvoli. Možemo sada da dođemo do Skupštine, vlade, Srbije. Hoćemo, ali samo me ovo interesuje. Englezi, koji su vrlo interesantni, Britanci, evo, izjavač ove njihove ministarke spoljnih poslova. Ne moraš ti sve što staviš kao podsjetnik da pitaš. Mora se staviti. Možeš da preskočiš. Da, ne moram da preskočim, nego da budem precizan. Da ne pogrešim. Kaže da ne treba se vraćamo na Minski sporazum, nego da Rusija mora da pobedi Ukrajinu. Kako to? Da Rusija mora da pobedi Ukrajinu. To rekao Britanac, da Rusija mora da pobedi Ukrajinu. Evo kaže, ne, nego Ukrajina treba da pobedi Rusiju. Izvini, Zorane, sa tvojim upadicama si me dekoncentrisao. E, pitanje za obojicu, prašteni. Znate zašto postavljam? Znamo šta je Britanija bila u prošlosti. Znamo šta je
Mislim, pričaju Britanci da ovako jedno mišljenje koje mene lično kao novinara nervira, jer znam Britanci šta su u istoriji radili. Oni su bili jedni od onih koji su počinili prva etnička čišćenja. Znaš za to? Jesi ti sad gost ili novinar? Nema se teme. Jesi ti gost? Pa dobro, evo, pokušavam malo da budem i novinar. Ali to će kolega sigurno bolje da objasni. Teško da bih ja mogao da komentarišem stavove bilo koje od moje administracije, pa tako i britanske, američke, ne čak ni naše, zato što prosto nisam deo tih administracija, ne znam šta su njihovi planovi, šta su ciljevi, jer uvek postoje planovi i ciljevi. Ono što oko čega ja dilemu nemam jeste da će se nastaviti na oružavanje Ukrajine, ali i tu se postavlja jedno... Tu se postavlja jedno pitanje, možete vi da šaljete tehniku, ali šta ćemo sa ljudima? E, to je važno. Tako je, tu, ali ni tu ovaj podatak ne stoji, to sam zaboravio sad. Dakle, da recimo zvamo za jednu noć 80% jedinice. Prvo, jedinica kada vam spadne ispod 20% gubitaka, 20% ona je već u problemu, dakle, zbog restrukturiranja i tako dalje. Kada vi imate tako, onda ovaj rat bi bio gotov za 7 dana, a ne bi trajao još uvek. Ali ne bih ulazio... A je li procena da će trajati do kraja godine? Vaša? Tvoje. Moja procena je da ono što nas sigurno očekuje jeste intenziviranje sukoba tamo kraja, avgust, septembar, zapravo oktobar. To mi se ne sviđa. Oko Britanaca, malo smo zaboravili posle posete Makrona i Šolca Zelenskom i Ukrajini, je li tako? Misteriozno je dan kasnije stigao Boris Johnson. Šta u tome leži? Meni se čini da i u Evropi postoje dve ozbiljne struje razlike u mišljenjima. Jedni su poput Makrona i čini mi se Šolca, da se to nekako i daju i neke izjave u smislu da Ukrajina mora pristane na kompromis i tako dalje. Ova tvrda struja je svakako britanska i oni će, ja mislim, se truditi do kraja da se to ne završi do onog trenutka dok ne vide Rusiju na kolenima. Nadam se da neće ta njihova opcija pobediti, jer mislim da i ovaj rat, kao i svaki drugi, ipak mora da donese neki kompromis da ne budu svi, ne mogu da budu jedni totalni pobednici, drugi totalno poraženi. To mislim i na drugu stranu. Nadam se ni da Putinov maksimalistički cilj ne može i ne sme da bude ispunjen. A da li u Srbiji postoje, kako kažeš, dve struje kad je u pitanju buduća vlada Srbije ili više struja? Prešli smo na domaće teme. Pa pokušavam. Evo, odmah, naravno, izvijem. Postoji, naravno, više struja. Postoji čak i u SNS-u, da ne krijemo, bar dve struje. Jedna je za nastavak saradnje sa socijalistima, druga ne može nikako da ih vidi. Druga je uzdržana malo. Pa ne, ima onih koji otvoreno nisu za nastavak te saradnje. Ako smem ja da iznesem neka polusaznanja koje mi imamo, mislim da će SPS biti u vlasti, ali u malo manjem kapacitetu nego što je bio do sad. Juče Dačić rekao da suštinski ono što je... Da je spreman i na tu opciju. Ja mislim da nije. Ja mislim da nije, da on to samo priča. Nisam mislio na to. Nego nam Vučić je najavio ili obećao ili poželeo kako god da će se vlada formirati krajem jula. Ali, očigledno, zbog Trnovca, juče Dačić kaže da bude dobro da se parlament formira. Pa ja mislim parlament da hoće pre avgusta, a onda vlada do kraja avgusta. Moja procena, nemam neke još informacije, da kažem preciznije, ali mislim da će pre septembra. Dakle, vi mislim... Da ovi što kažu, recimo, ja znam, danas Nova, gde sam čitao, neće to možda biti ni do kasne jeseni, mislim da greši. Dobro, a da li ćemo, kada čujemo sastav vlade, znati da li se, recimo, uvode sankcije Rusiji ili ne uvode, da li se ide odlučnije ka evropskim integracijama, pa čak i evroatlantskim, o kojima je čak i Dačić počeo da priča ovih dana? Pa ja ne vidim Srbiju u evroatlantskim integracijama. Lično mislim da je prvo niko nije spreman na... Pre svega i Vučić je u sve što ga krasi i pragmatičan političar, mislim da je svestan kakvo je raspoloženje naroda. Znači, ne postoji ta sila koja u idućih 5 godina može srpsku javnost da preobrati toliko da ona bude makar u nekom procentu od 40-50% za ulazak u NATO. Ja to ne vidim. Nije Dačić pominjanje atlantske integracije vezao za članstvo u NATO, nego za sistem vrednosti. Čak je rekao da je na tom sistemu vrednosti
ako si ga pažljivo juče Milorade slušao, su osnovane i Ujedinjene nacije. I to je tačno. I to je tačno. Samo ako uzme Vlade posle reč, sistem vrednosti ovako kako je posložen papirno je jedno, a sistem vrednosti koji se primenjuje u praksi je nešto drugo. Vidimo to i na primjeru NATO, a nažalost vidimo i na primjeru Ujedinjenih nacija. Eto, dosta. Izvolite. Slično pitanje, da li je moguće, uslovno rečeno, neki zaokret od ove politike koja je u onom papiru? Ja nerado komentarišem politiku jer se politikom ne bavim. Tako da, međutim, da li, ako ćemo sa tog aspekta, da li ja imam neka moja razmišljanja i poimanja što bi se reklo. Da li očekujete neke razmišljanja, poimanja i eventualno neke info? Pa sad, znate šta da vam kažem nešto? Ja imam svoje jedno neko viđenje situacije koje glasi ovako da je... Ako je geografski ovaj atlas za školu skup, onda karta nije, a neretko je u nekim novinama bude na poklon. Pa vi uzmete tu geografsku kartu i pogledate gdje se... To mi je argument kad ovi kažu, znate, afričke zemlje, latinoameričke nisu vele sankcije i tako dalje. Pa gospodo, mi se ne graničimo sa Čileom. Iako Čile ima dobru malinu, pa ne mora niko da je kupi od nas. Pa, zato što je sad sezona berbe malina. Tako, tako. Ima Čile, ima Poljska. Čile je ozbiljan proizvodnjer. Vratimo se karti ima. Dakle, neko onda može da kaže, pa znate šta, gospodo, ne moramo mi sad, ili ćemo da vam uzmemo po nekim minimalnim cenama, jer imamo u Čileu, imamo i u Poljskoj. Naprimjer, hipotetički sada to pomijem. Dakle, ne graničimo se mi ni sa Malijem, ni sa Čadom, ni sa Liberijom, niti, ne znam, samo Zambikom ili... ne znam kim je već, Indonezijom i tako dalje, da ne ulazim sad u to ko je uveo sankcije, ko nije. Dakle, mi, to je jedna stvar oko koje treba da vodimo računa. Pretpostavljam da se o tome vodi. Sa druge strane, imajte u vidu kolike su nam investicije ovdje. Imajte u vidu jedan podatak. Da godišnje mi kroz različite pomoći, programe pomoći, donacija, projekata, IPA fondovi i tako dalje, od Evropske unije dobijamo negde između 300 i 350 miliona ja čak eura. Mislim i više. I, pa meni su takav podatak iz delegacije, skoro sam imao jedan sastanak iz delegacije Europske unije, rekli da je to godišnje 300-350 miliona. Dakle, to je za 10 godina nekih, da kažemo, 3-3,5 milijarde eura. Plus, dakle, njihove kompanije i tako dalje. Da li mi imamo luksus? Sada, hipotetički razmišljam, to je pitanje. Dakle, da li imamo luksus da teramo neku pravdu i da ponovo ponavljamo to, ne znam, Bog ili ovaj ili onaj to vidi ovako ili onako, ne vidi niko. Žao mi je što je tako, ali ne vidi niko. Prema tome, mislim da ćemo morati malo više da se vodimo tim pragmatizmom i da vidimo da nas je sve manje, nažalost, i po prirodnom priraštaju, a i po ljudima koji odlaze i da moramo malo da se... Moramo da privodimo kraju. Možda će neka partija pobediti sa idejom sljedeći put u Srbiji da se učlanimo u BRICS-a, ne u Evropsku. Mi je drago da smo se svi složili da rukovodimo se svojim interesima. Ako interes na krajnji bude sankcije, naravno će biti. A dogod možemo da ovako levitiramo. Hvala vam na gostovanju.